bio sad. A ne, gol bi želeo da posjeti svoje porodice, pre svega jer su uz mene uvek tu me podržavaju, oni su mi snaga, energija, oni da je pružu najveću ljubav, tako da ovaj gol bi posvetio supruzi i unuci. Ništa, samo da budem miran i da postignem gol, a znao sam da ću ga odbranim, tako da verovao sam u sebe mnogo. I ova ekipa, šta da kažem, mislim, ovi momci, oni su i zaslužni isto koliko i ja, svi zajedno, mislim, jedan tim. I videli ste na terenu 120 minuta, momci su odradili neverovatan posao i stvarno preponosan sam i zahvalan sam im što su mi omogućili da igram ovu ključnu fazu. Vratio si... Izvini. Jesi svestan da se izbog potpuno oduševljenje među navijačima Crvene Zvezde, društvene mreže su preplavljene kojim slikama, porukama nekim, bukvalno ne sjećam se posle put kad je neki igrač imao toliko podršku. To je stvarno lepo, ali mislim da cela ekipa zaslužuje od stručnog štaba, od uprave, svih ovih igrača, ovdje svi su ostavili srce na terenu. Kao što sam rekao i pred ovu utakmicu, borimo se za ovaj grb, za ove navijače, za tu ljubav koju pružaju nam i uvek ćemo ostavljati srce na terenu. Momci su to večeras uradili, ja sam njima, tako da preponosan sam na ceo tim i stvarno prezahvalan. Vratio si Vindu za Panenku. Pa dobro, mislim. Njemu se odbranio odlučujući. Pa da, odbranio sam odlučujući, ali Bog je veliki, tako se kaže. Bog je veliki. Ovako, da li je bilo pocenjivanje od strane igrača Kopenhagena, Bartolec, verovatno vas bi dobio? Pa iskreno ja nisam ni obraćao pažnju, čuo sam pre neki dan da je nešto po novinama bilo, ali mene iskreno ne obraćam pažnju na takve stvari. Mi smo pokazali da smo veliki klub, da imamo želju, energiju, snagu i s ovim navijačima kao vetar u leđa. Mislim da uopšte nismo obraćali pažnju na njihove priče, šta su pričali pre utakmice, šta pričaju sad posle utakmice. Mi smo ostavili srce na terenu i to je najbitnije. To Denmark, Danish, yes, the final